sigurno za slajda u kontratrke. Juhu! To je čisto. Čekaj, idem ti bliže! Idem ti bliže! Ne znam, nije linija sad ovdje. A ja bi lijevo nekako, ne? Da, vi ste rekao da je lijevo, ali čini se da je desno čika moj. A da? Skroz desno. Da. Ali nisam zišao. Da. A ona kamenčina za buf. Kako Alba ulazi. Dobra voda, dobra. Je. Tu je sad onaj dio. Desno kontratok. Da odem snimat od tamo, a? A vidiš, ja bi malo išao bi tu da nisam gledao. Da.
Ono, sad to se ovaj kamen, to su može. Mislim, ne bi se naravno mi desilo, ali ne bi to bila dobra linija. Daj, potencijalno plivanje. A nije baš. Kaj? Idem i ja za tobom odmah. Od traverza gore pa onda. Ne. Opa! Bravo! E, idemo preko. Čekaj, ne! E, tu sad moramo van. Kak je bilo? Vrhunski. Da se strgan. Komentari. Dobro mi Vlatko spačio sam. Prizaku.